Da vas pozdravim u ime reprezentacije, svoje lično ime. Očekuje nas izuzetno važan, izuzetno težak turnir. Grupa je zaista najteža moguća. Nismo imali sreće sa žrebom, međutim, nije nama da kukamo. Želimo da se pokažemo u što boljem svetlu. Odradili smo zaista dobre pripreme, igrači su na prvi deo priprema došli zaista fenomenalno spremni. Nakon toga 15. januara smo se okupili u Pazovi, gde smo bili 9 dana, odigrali smo 3 utakmice zatvorenog tipa protiv reprezentacije Hrvatske. Nakon toga smo bili u Vrnjačkoj banji 4 dana i 28. smo došli u Niš. Ovih par dana zaista mogli smo da uradimo taj finalni deo, da pripremimo sve što nam je ostalo za ove utakmice koje nas očekuju. Imali smo mali peh, imali smo operaciju golmana Momčilovića u decembru koji se nije bio u potpunosti oporavio, međutim mislim da će biti potpuno spreman za ovu utakmicu. I imali smo još jednu povredu Marka Radovanovića pre 2 treninga koji nažalost neće moći da nastupa na ovom turniru. Umesto njega na spisak je došao Darko Ristić, tako da je sada kompletirana ekipa i to je ekipa koja će dočekati ove 3 utakmice. Mislim da je prva utakmica uvek jako važna. Reprezentacija Ukrajine koja je izuzetno neprijatan protivnik, izuzetno disciplinovana ekipa, ekipa koja je na kraju krajeva bolje rangirana od nas na ovoj finalnoj listi, neće biti ni malo lako i jednostavno. Međutim, mislim da smo dorasli ovom izazovu, mislim da imamo dobru ekipu, mladu ekipu i da ćemo imati puno toga da pokažemo. Ono u principu što ja očekujem od ekipe to je da damo 100% na svakoj utakmici, a za šta će to biti dovoljno vidjet ćemo. Zašto Stindijević Miodrag nije bio na Miloševu spisku? Miodrag Stindijević je bio pozvan još da brani u Holandiji na turniru i Miodrag je rekao da je završava karijeru polako i da misli da je vreme da mlađi dođu na njegovo mesto. To je bio dogovor, nakon toga su bili neki članci u novinama koji zaista ne bi želeo da komentarišem, jer nije tako bio razgovor između nas. Složio bih se sa vama, nema neke velike filozofije, suštinski neophodno je da otvorimo turnir sa pobjedom protiv Ukrajine da bi imali čemu da se nadamo. Kao što ste rekli, prvoplasirana ekipa ide direktno na svetsko prvenstvo, a drugoplasirana u baraž. U slučaju nekog poraza sutra, onda zaista je teško govoriti da mi trebamo da žargonski rečeno se vadimo protiv Španije. Tako da je neophodno da sutra damo svoj maksimum i da budemo fokusirani samo na sutrašnju utakmicu, kao da ne postoje preostale 2 i nakon toga da idemo korak po korak. Smatram da su oni jako disciplinovana ekipa, ali kao što je rekao naš selektor, mi smo ulazimo dovoljno spremni u ovaj turnir i nemamo čega da se bojimo. Što se mene lično tiče, ja uvek volim da dođem u Niš i da igram ovde pred realno uvek punim čajrom. Svi znamo i neću se ponavljam kakav je Niš kao domaćin. Nadam se da će tako biti i svih ovih 4 dana koliko će trajati turnir. Da se ne ponavljam sa selektorom i sa kapitenom, svi vrlo dobro znamo kakva je grupa i evo ja bih kao za kraj rekao da možda bi bilo najlepše da ovde bude nešto poput Eura 2016. i da kapitan reši utakmicu kao i u četvrtfinalu protiv Ukrajine. Mislim da je to dovoljan poziv za sve gledaoce, svi se vrlo dobro sećaju tog trenutka. Ostalo što želim da kažem sebi i svojim saigračima, mi moramo da budemo prenapaljeni na ovom turniru, jer jedino tako možemo da dođemo do onog što želimo, da odemo na to svetsko prvenstvo, jer realno u ovoj grupi nijanse odlučuju, a te nijanse će upravo doći iz te neke, da kažem, prenapaljenosti i te neke agresije koje mislim da ćemo imati na terenu od prvog minuta sutra protiv Ukrajine. I iskreno nadam se da ćemo jako dobro otvoriti turnir i pobjedom ćemo, nadam se, uspeti posle da se odmorimo i da sačekamo duel sa Francuskom, a zatim i sa Španijom, što da ne. Ne želim ja sada ispadne da pretim Špancima. Mislim da je, kao što je ovde izgubio Brazil, sve je moguće u sportu, to je još jedan dokaz. Opet Španci jesu dominantni, više puta su i osvajali evropska i svetska prvenstva, ali ja kažem, kao što smo mi Srbija u waterpolu, to je Španija u futsalu, pa videli smo na prethodnom prvenstvo da je Španija dobila Srbiju u waterpolu, tako da nadam se sličnom epilogu, naravno kontra strane.